jednoho slavného člověka. Jo. Aj tak jo. Je li ma neko lepšanito? Ma nemam pojma, brat. Čudonosić. Nemo ti. Kako čudno? Pa i lep i bez veze i ono... Tegla me čuka. To je pixlano, Marci. Moć prepano. Da. Ha? E, potpisano, jasno. A. Kada, hvala Bogu, pa si izdešavao svojih posljednjih nekoliko dana. Ovo znam da si stigli papir u onim trenutcima kad je bilo najtežo. Da, ne bi mogo. Sad gledam na kapi, ono krene srce mi kuca. Pa sam da sretim šta je radio. Ovo šta lakše tako za obe strane? Tebi malo trebalo duža, a? Nije bilo. Ne, čitam dok ovo, dok ovo. Koji je danas datum? Šta misli?